Ima sve ti je lepo baš. A od čega su čargarepe? Isto od stiropora ili? Čargarepe su od stiropora, ali mogu da koristi, možda koristite i prave. I prave, prirodne, da. Što da ne. Da. Da. I sad ću vam pokazati ovu ideju. U ovakvom obliku, kada je stiropor, oni idu gore. Ali ako koristite prirodne, možete jednu da stavite gore, jednu dole i tako. I obavezno stavite ovde vodu. Mi sada u sredinu. Mi nećemo sada koristiti vodu da prelijemo čargarepice, nema potrebe. Dobro. Ali kada su prirodne, slobodno izgledat će mnogo lepše. Da. Marijana je sa nama i kao što vidite, studio nam je predivan, ukrašen uskršnjem sa zekama, sa jajima. Evo sad pravimo tu neke dekoracije koje možete i vi da napravite u svom domu. Dobit ćete neke ideje, tako da ćemo celu ovu nedelju, već tradicionalno mi to radimo godinama, posvetiti ukrašavanju i pripremama za Uskrs. Marijana je sa nama. Inače, ti se baviš dekoracijama, ali tako? Tako je. Mi se bavimo dekoracijama. Latice i konfete. Je li tako? Tako je. Možete da ih nađete na Instagram profilu, pa ako vas još nešto zanima, pogledajte. Evo, i sada ćemo, ovdje smo stavili vodu i evo lale u ovoj sličnoj boji i to bi bilo ovako jedna... Eto, samo si stavila u jednu veću, jednu manju ovakvu sredinu. Tako, vrlo brzo, klasično, kad nemate ovakve čargarepice, mogu i prirodno i to ide vrlo brzo. I sada ćemo pokazati jednu koju ja godinama koristim, jer imam petogodišnjeg sina i volim za Uskrs da mu ovaj... lepo to okiti. Što ga nisi dovela? Mi volimo decu mnogo. Pa, stidi se. Jel da? Ja sam ga pitala Dušane, kada bi došao u misiju, šta bi rekao? On kaže, rekao bi, dobar dan, dragi gledalci, ja sam Dušan Umičević. No, jel tako? Tako da, malo se pripremio, ali... Evo, pozdravljamo te, Dušane, sad kad gledaš mamicu, pa sljedeći put da dođeš sa njom. Da. E sad, ovo su ona jaja, stvarno ih možemo naći bilo gde i to nije ništa skupo. Tako je, tako je, to su mala sitna. Još to su vam lepe dekoracije, gde sve predivno. Ne pravite samo uskršnje, nego vidim i novogodišnje. I novogodišnje, i zavenčanja, i sve vrste proslova, 18. rođendane, prve rođendane i tako dalje. Nas je četiri, devojke su sa mnom, tako je. Sve devojke su došle da nas podrže. Zdravo, drage devojke. Svaka devojka ima nešto posebno što je uberzirano. Jel, posle ćemo, kada budemo došle do kuhinje, pa ćemo malo da vas... E, sada sam i ovdje ostavila jednu praznu čašu. U sredini. U sredini, i sada ovde možete da stavite bilo koje grančice, ali obavezno se valja za Uskrs staviti rodna grana. Rodna. Trešnja ili kajsija i tako dalje. To da vam bude na stolu jedna mala rodna grančica i onda uzmete ova jaja i tako. I okačimo. I okačite, da. Možete i leptiriće, ptičice i tako dalje. Šta god poželite, mnogo je slatko. Je li dobro ide? Možete od toga da prosto i da živite i da kad se već bavite onim što volite? Da. Baš divno, to mi se sviđa. Kada dobro radite. I mislim da jedna devojka nikad ne može da radi dekoraciju sama. Ja izađem sa jednom idejom kada završimo neku pogodbu za neku svadbu, sa jednom idejom, a zatim kada se sastanem sa njima, rode se mnogo lepih ideja. I svaka dekoracija je naš potpis. Zapravo i zajednički. Tako je. Tačno razumem, tako mi kad pravimo emisiju. Jedna dođe s jednom, onda svako ima nešto. Tako je, naravno. Baš divno. Ovo je jedno za 100. Znači, vi možete imati i veće grane i veće posudice. Posude sve. Tako je. E, sada imam ovu. Ovo je isto jedna moja omiljena, koja je malo svetli. Uzmete ove jedne male, obične siličice. Kao one novogodišnje. Kao novogodišnje, da. Da, tako da znate da ne možemo samo ove svečice novogodišnje. Imamo jedan venčić. Ovde možete da stavite bilo koje zelenilo. Bilo koje zelenilo. Dobro. Stavljamo venčić. Zato što sad na venčiću su ove i jaja, nisu oni novogodišnji ukrasi. Tako je. Ovdje ja stavim malo mahovine, pa onda stavim... Opet. Čašu, da. U sredinu, dobro. Pa jednog malog zeku. Pa još jednog malog zeku. I... evo, kada ovo uključite. E, a ovdje možemo da stavimo i neku kalu. Da, zato sam te pitala šta će se čaša u sredini. Da, ovdje malo naravno voda. Ove divne kale naše. Koliko je lepo. Evo. Predivne su dekoracije sve. A sve je otkaz posla, evo, to si napravila. Jeste, vrlo brzo. Pogledajte. Da. Praktično. Preslatko mi je, sve mi se sviđa. Jedna i druga i treća, znam šta mi je bolja. Ova šargarepica imaju tako nekako... A pritom možemo staviti i one običe koje posle pojedemo. Tako je, samo i lepo očistite i nalijete vodom, one će biti... Neće da potamne kao kada... Ne, zato što je u vodi. I ne ljuštimo ih i to je... Da. Prelepo. Marijana, svaka čast. Hvala. Hvala. Bravo!
Latice i konfete na Instagram profilu. Da, znam, vidim. Vi ste sinoć isređivali ceo studio. Tako je. Mi smo rekli sinoć, hvala Vesi što nam je mnogo pomogao, rekli smo gde je Vesa, nema stresa. Oho! On je nama sve toliko lepo pomogao da hvala Veso. I vi ste zaista ovde svi divni, funkcionišete kao jedna porodica. Jeste, funkcionišemo, slažem se sve, neka mi ovo hit, ovo još nismo do sad imali. Kako ste nismo toga ranije setili, gde je Vesa, nema stresa? Ja sam rekao, to prvi put čujem. Aj, da, ja prvi put to čujem. Mada da se pita Marina, bilo bi gde je Vesa, tu ima stresa, tako da zavisi. Ok, gde Vesa ima puno stresa ili nema stresa, vi odlučite sami, a mi prelazimo u kuhinju. Idemo. Zato što su... Pogledajte kako sam tek sredila ovu kuhinju. Pogledajte ovo, ljudi.